Došao je i taj trenutak, sređujemo moju kuhinju. Samo da napomenem u ovom videu da u ovoj kuhinji inače fali još jedna gornja polica koju smo odlučili da uradimo umesto gornjih elemenata, ali to će biti tek ove nedelje sređeno. Međutim, ja više nisam mogla da gledam ovaj haos i odlučila sam da sve ovo počistim, posklonim, operem sve sudove koje sam kupila, da se konačno u toj kuhinji napravi neki red. Inače, zaista je super ova osoba na terasi i baš dosta stvari mogu tu da stavim, kao što je kofa, sredstvo za čišćenje i ostalo, da mi ne stoji negde na sred stana, da ne moram da nabavljam posebnu komodu za to. Kupila sam u IKEA, inače, ove stvarčice za dozere za sapun zapravo. Neke šoljice sam kupovala u Italiji, znam da će biti pitanja, neke sam kupovala kod nas. E, ovaj set koji vidite, ovaj kao zlatkasti čaša, to je kupljeno kod nas za 1.000 dinara, ceo set, verovali ili ne. Ovu kutijicu, korpicu, belo sam kupila u Zarahovom neki dan i mislila da ću staviti u kupatilo, zapravo sam je stavila ovde i sad moram da idem da nabavim još jednu za kupatilo. Ovo sam kupila u Pepku i by the way,